U školske klupe ove nedelje vratili su se osnovci u Vojvodini, što je neretko donosilo gužve u dečijim i školskim dispanzerima. Kakva je situacija u Kikindi, proverit će koleginica Lidija Vučković. Lidija, da li je početak drugog polugodišta doneo i veći broj pregleda kod pedijatra? Utisak koji mi možemo da prenesemo odavde sa lica mesta za ovih 20 minuta koliko smo proveli u školskom dispanzeru Doma zdravlja u Kikindi je da dolaze deca sporadično. Evo, za ovih 20 minuta bilo je oko 5 pacijenata. Kako zapravo situacija izgleda kada su dnevni sati, dakle od 8 ujutru pa do ovih minuta, reći će nam doktor Robert Borisov. Vi ste tu sa pacijentima svakoga dana. Da li ima veće gužve u odnosu na prethodnu nedelju kada su osnovci u Kikindi i dalje bili na raspustu? Pa gužve su bile pre nove godine, tada je počeo grip nekih 10 dana pre nove godine, onda su deca otišla na raspust, tako da u tom nekom momentu počela je da se situacija smiruje. Sad su oni krenuli od ponedeljka, ali nemamo nekog većeg broja pregleda. Tako da isti broj kao možda i prošle nedelje. Prošle nedelje je bilo 1200 pregleda. Sad mislim da je isto toliko negde, oko 1000 pregleda do danas. Da, prošle godine su se u klupe vratili srednjoškolci. Upravo je to moje naredno pitanje. Koja je to zapravo starosna struktura pacijenata koja vam najviše dolazi ovih dana? Pa, ovde u školskom dispanzeru ja lečim decu školskog uzrasta. Međutim, veće gužve su u preškolskom, gde baš puno dece bude bolesno. Tako da, kod njih je veći broj bolesne dece. Da, dakle, više predškolaca koji su bolesni. Su radili i za vreme raspusta, tako da su oni preneli trenutno virus gripa koji je ovako baš dosta dece bolesno. Mi smo testirali u zavodu, ima i tip A i tip B i uglavnom sve briseve koje smo radili su pozitivni na grip. Tako da nema tu šta, moraju da preleže. Traje od 5 do 7 dana, temperatura biće bolje u narednim danima. Eto, kakva je situacija sa COVID-om? Znamo da se sada već, kao što smo učuli u našem prošlom prilogu, polako pali ta crvena lampica. A kakva je situacija u Kikindi? Pa, iskreno da vam kažem, možda jedan, dva slučajeva, pa nedeljno. Mislim da nema puno slučajeva. U školskom dispanzeru juče jedan slučaj smo imali. Tako da, uglavnom, sad je grip. Sve je grip nagle temperature 39, glavobolja, malaksalost, bol u mišićima, to traje 5 do 7 dana, tako da to je trenutno kod nas. Doktore, kakav biste savet dali kako roditeljima, tako pacijentima? Evo, zapravo i ove vremenske oscilacije sigurno isto ne pogoduju, kako se kaže, ni zdravima, naročito onima koji imaju probleme u periodu respiratornih infekcija. Šta je ono što bi možda trebalo uraditi kao neku meru prevencije? Pa neka mera prevencije, deci idu u školu, nema tu šta, treba se provetravaju prostori u školi, treba deca da peru ruke. Kad se već razbole, roditelji moraju da budu strpljivi, znači oni očekuju da to prođe odjednom, međutim, nije moguće. 7 dana mora da prođe. Evo, doktore, za kraj samo kratko pitanje, da li je tačna informacija da su se u Kikindi pojavile male boginje? To nije tačno. Mi smo imali, juče smo dobili izveštaj iz zavoda, nema na teritoriji opština MMR. Hvala vam mnogo, doktore. Mi ćemo ove informacije samo dodati i podatak da je Kikinda jedan od gradova koji može da se pohvali pozitivnim odzivom na vakcinaciju za MMR vakcinu. Naime, generacija od 2008. do 2021. godišta obuhvat je 99% prvom dozom, a preko 97% drugom dozom. Toliko za ovo uključenje iz Kikinde i veliki pozdrav od dežurne ekipe sa Severa Banata.